Dragi moji i drage moje, dobrodošli u još jedan novi video. Za danas vas imam jedan poseban specijalitet. Malo smo putovali, malo smo davali neke savete, a danas ćemo da se bavimo jednom mnogo bitnijom temom. Danas je ovde sudar titana. Danas je mi protiv njih, oni protiv nas, ko je bolji, lepši i pametniji, da li više slušamo Thompsona ili Baju malo Knindžu, da li više se spremamo ili smo već spremni, to ćemo danas da otkrijemo u sudaru piva. Ideja današnjeg videa je da uporedimo srpska i hrvatska piva. Kada sam pravio prošli video o pivu, dobio sam dosta komentara, nisi probao ovo, nisi probao ono, ovaj je zakon, ona je zakon. Sad ćemo mi da vidimo ko je ovde zakon i ko je najbolji i najjači za domaćina i kako već idu se te reklame. I uporedit ćemo njihova i naša, bez obzira ko su njihovi, a ko su naši piva, jedno sa drugim, tako što ćemo da vam predstavimo piva, a onda ću ja da ih probam ne znajući koje i daću koliko mogu objektivnu analizu koje se meni pivo sviđa, a koje mi se ne sviđa. Tako da krenimo sa upoznavanjem. Ja sam probao da uparim ova piva po nekom svom nahođenju kako bi to funkcionisalo u komšiluku kako kod nas. Tako da za Srbiju prvi par predstavlja Lav, a Hrvatsku predstavlja Karlovačko. Ovo su dva šampiona koji će se takmičiti jedan protiv drugog rame uz rame. Kao što su nekada bili Vlade Divac i Dražen Petrović, da kažemo. Ili da ne kažemo, nemamo se neko ljuti posle. Onda imamo dva momka sa klupe za rezervne igrače, ali nikako to ne znači da ovo nisu loša piva. Tu je s jedne strane Valjevsko, a s druge strane tu je Osječko. Osječko nikada u životu nisam probao i jako se radujem da probam ovo pivo. Sledeće koje imamo su dva doajena domaće pivske scene, dva piva koje su obeležile generacije posle raspada Jugoslavije, a to su sa jedne strane Ožujsko, bez koga ne može da prođe ni jedna reklama koju ja vidim na hrvatskoj televiziji, i Jelen, bez koga takođe ne može da prođe ni jedna reklama na srpskoj televiziji, a Jelen je inače slavu naglo stekao posle raspada Jugoslavije. Do tada su svi pili Beogradsko i Jagodinsko i eto onda je Jelen iskočio, tako da eto imat ćemo priliku da vidimo koji od ova dva momka je bolji. I za kraj čuvamo kako ko misli, možda najbolje, možda najgore. Ja ne znam šta da vam kažem. Sa moje lične strane, moje omiljeno pivo koje ja obožavam, a to je zaječarsko pivo koje se meni mnogo dopada, koje ima specifičnu teksturu, a zbog toga se prema mom bratu ne dopada, zato što ima specifičnu teksturu. Sad vidjet ćemo šta će da bude. A imamo i Pan, koji ja eto ne viđam nikada nikakvim reklamama, tako, ovako ne bi ni znao za njega da nisam išao u Hrvatsku, zato što imam gomilu drugara i zato što generalno i na more sam išli svašta, ali Pan je tu i nije nestao. Tako da ajde da vidimo da li Pan ima čime da parira u ovom okršaju. U ovom eksperimentu imaću pomoćnika, to će biti moj brat koji će iza kulisa da sipa pivo u dve identične čaše, samo on zna šta je u koju sipao. Pa kad ja to degustiram, onda ćemo da vidimo da li sam bio u pravu i šta se meni više sviđa sa prvim pivima. Uzbuđen sam kao da radim, ne znam, naučni doprinos, ne znam koji, hvala. Dakle, skinut ću naočić za sunce. Jedno pivo je malo, znači pričamo sada o Lavu i pričamo o Karlovačkom. Jedno je malo tamnije, jedno je malo svetlije. Evo, probamo ovo svetlije, da vidimo odmah. Živeli. Što bi rekli pivo, znaš. Slični su, s tim što moram da kažem da ovo ima neku blagu voćnu aromu, ako je to moguće reći. Ali ovo ipak malo više ima arome, malo mi se više sviđa, evo probat ću još jednom, ali mislim da je ovo pobednik u ovom trenutku. Ti si ono klasika. Da, ovo mi se više sviđa. Ne znam ko je i ne bih da tvrdim, pošto je ovo za... Neću da stavim inače u stranu pa kažem ovo je bolje pa je Lav, nego ovo je... Karlovačko. A ovo je Lav. Znači, ipak sviđa mi se više Lav. Ljudi, ovo nema veze ni sa čim. Moram da kažem da su vrlo slična piva. Vrlo. I ja stvarno ne znam šta on sipa tamo, ali
jednostavno ovo mi se više sviđa za nijansu. Ne kažem da ovo ne valja, jednostavno ovo mi se za nijansu više sviđa. Prelazimo na sledeći. Ljudi, teška priča. Drugo kolo, Ožujsko i Jelen. 2 teškaša, 2 igrača koja su prevrnula sve preko glave, koji su sponzorisali reprezentaciju, koji su pravili, šta nisu pravili. Znači, ja znam za Jelen lično, bio neki Jelen park, nešto kao neki fazoni. Znači, ljudi su smišljali, dubili su na glavi, ne bili oni sad nešto tu bitni. I ostali su najrelevantniji igrači na tržištu. Tako da, ajde da vidimo koji od ova 2 industrijska heavyweight igrača odnosi prevagu u ovoj igri koju zovemo život. Opet imamo jedno svetlije, jedno malo tamnije, ili sam se istripao, ne znam, ali mi se čini da je ovo malo tamnije. Znači, ovo je više ono kao bubrežni bolesnik mokraća, a ovo je više kao na teškim sam lekovima. Pa ajde da vidimo koje će šta doneti. Odmah ću da kažem da u odnosu na ona 2 prošla piva što smo ocenjivali, ovo jedno bar je malo manje gorko, malo je pitkije i više mi se dopada od ona 2 odmah na prvu loptu. A da vidimo sad šta će reći ovaj moj karbonizovani prijatelj. Ovo pivo je još blaže od sva 3 prethodna, znači čak oba su drugačija i vidi se da imaju drugačiju možda malo recepturu. Nisu toliko karbonizovana, s tim što je ovo još više kao mleko. Ajde da probamo još jednom, da ne bude, znači svi znaju pravila, 2 puta mora se proba. Dobro. Evo da kažem iz prve, opet ću se ogradim, pošto stvarno ne znam o kojim se pivima radi i neću da ispadne da sam tu neki da za nekoga navijam, jer ne navijam i ne favorizujem, jer u privatnom životu pola ovih piva niti sam probao, a ovo što sam probao ni ne pijem, da se odmah ograničim, ali ovo pivo mi se za sada najviše dopada, najpitkije, ovo bi mogao s obalim bez problema sad 5 komada da me vidi majka. Jelen. Jelen. Pazi, najbolje do sad. A ja uopšte ne volim Jelen. Znači, kad me pita neko, ja Jelen uopšte ne volim i to mi je kao, ma daj, brate, nemoj me smaraš. Jelen koji je ubedljivo najbolji od ovih. Eto, ljudi, opet žao mi je, kad bude neki hrvatski youtuber ovo radio i jednako nepopularan kao ja, kad bude ovako nešto radio, onda će onda favorizovati drugi. Ali ja mislim da ima tu i do toga na šta si navikao. Šta ti je nekako ostalo u toj nekoj memoriji što si pio kad si bio mlađi i tako. Ali generalno meni je ovo Jelen baš dobar. Mislim, iskreno moram priznati dobro pio. Eto, idemo dalje. Nadamo se će Pan uspeti da popravi utisak. Dragi naši prijatelji, 3. krug ove uzbudljive epizode dolazi. Sada imamo na meniju 2 igrača koja su večno na klupi za rezervne igrače, ali mislim da nisu za bacanje. Jedan od njih je Valjevsko, a drugi je Osječko. Osječko pivo ne poznajem. Juče sam shvatio u prodavnicu i prvi put sam ga video i baš želim da mu dam šansu. A Valjevsko pivo je pivo koje je uspelo, pored svih privatizacija, da se iskobelja i da ostane samostalno. Pošto su u Srbiji konkretno mnoge pivare propale, neke su bile na rubu propasti pa su se izvukle, ali konkretno, evo mogu da vam kažem, Jagodinsko pivo i BIP, Beogradsko pivo, koji su bile pivčuge svetskog karaktera, su nestale posle raspada zemlje, a Valjevsko je uspelo da opstane, tako da dajmo ovim pivima šansu da vidimo o čemu je reč. Inače, hteo bih u komentarima da mi kažete nešto više o ovom osječkom pivu i naravno, ako se ne slažete sa mojim stavima, molim vas razuverite me time što ćete reći da sam seljak i da sam glup i da sam neobrazovan. Jedva čekam da čujem vaš komentar na temu ovih piva. Hvala. Ja mislim da će i kamera ovo zabeležiti, da se ovde odjednom radi o 2 piva koji su apsolutno svetlije karaktera nego što su bila ova prethodna. Plus, pena je mnogo bolja na ovim pivima, jer ne pada u odnosu na ona prošla, ali da su svetlija piva, evidentno su svetlija. Znači, drugačiji im je karakter, pa ćemo sad da vidimo o čemu se i tu radi. Ponavljam, nikad nisam probao osječko pivo,
voleo bi da me iznenadi. Krenut ćemo prvo sa desnim pivom. Ovo je kao sa reklame, znači stvarno je prelepe boje. Miriše na pivo, neću da vas lažem. Ovo pivo mi se sviđa. Ovo mi je fazon, na moru si u Grčkoj, platio si ležaljku 50 evra, dali su ti ono pivo od 0,33 i sad ti se mnogo sviđa zato što je mnogo skupo. Ovo je taj fazon piva. Da vidimo ovo. Ovo je malo kiselije. Ovo je malo nekvalitetnije. Ovo je definitivno nekvalitetnije. Ajde sad, svi znaju pravila, radimo 2 kruga. Da, ovo pivo mi se sviđa. Ovo je Lambada. Ovo je, naslonjeni ste na šank u turskom hotelu sa 5 zvezdica, all inclusive. Možete popijete šta hoćete, uzeli ste ovo pivo, dete tamo u bazenu davi se, vi ni ne vidite jer ste već pijeni, to vam se dopada. A ovo, da vidimo. Pa ne znam, ovo pivo mi malo enigmatično, nije toliko loše, ali iskreno baš nije ni dobro. Nije dobro. Iskren ću da budem, nije dobro, ne dopada mi se. Mislim da ovo ne bi baš mnogo volio da pijem. Naprimjer, onaj jelen što je prošli put bio, baš bio dobro u odnosu na ovo nema veze sa životom. Molim te, reci mi da je bolje Osječko, molim te. Osječko. Ovo im je oca i sina. Znači, ovo je Osječko pivo, uopšte nije loše, ljudi. Evo, prvi put ga probam, dok Valjevsko, nažalost, moram da kažem, se dosta i pokvarilo. Valjevsko je jedno vreme imalo baš dobru priču, ali se i ono pokvarilo. Ja sam ga prošli put pio kad sam bio u Beogradu, ima ga u Suncu i pokvarilo se. Nije to. Sad ja ne znam šta se tu dešava, meni je drago što pivo i dalje postoji, jer oni i dalje se batrgaju sa obzirom da su mnoge pivare propale, ali recimo, mogu da kažem, interesantna činjenica je, na primjer, da Zaječarsko pivo, ja imam jako dobru prijateljicu, imam 2 drugarice, bliznakinje iz Zaječara, evo, zato sam istetovirao K kao Katarina i Kristina, sad pozdrav veliki za njih 2. I jednom sam bio kod njih kući u Zaječaru i one su mi baš pričale kako je Zaječarsko na rubu propasti i kako to nekad bilo lepo pivo. I kupi i Heineken. Međutim, Heineken ne uradi ono što generalno rade velike kompanije, da ugase domaći brend i da samo štancu svoje pivo, nego su i izvadile to Zaječarsko iz pepela izronilo i Zaječarsko je sada jedno od 3 vodeće piva. Mislim, možda je moje subjektivno mišljenje da je to sada najpopularnije pivo u Srbiji, ali iskreno Zaječarsko baš dominira, dok Valjevsko, na primjer, onako. A neki su ugasili, kao što sam već rekao, Jagodinsko, koje je potpuno ugašeno, koje je nekada bilo u staroj Jugoslaviji jako bitno pivo, i BIP. Mislim, ako biste sad videli moje slike, a jednom ću vam pokazati kad sam ja bio mali, kad sam slavio 3. 4. rođendan i iza naš Mel Gibson koji glumi moju majku, znaš, sa onom frizurom i sa cigarom, ispred njega je BIP. Tako da, šta reći. U svakom slučaju, drugovi iz Osijeka, veliki pozdrav za vas, šta god da radite, nastavite to da radite, vaše pivo mi se skroz dopada. Sada, ljudi, imamo zadnji par, ali možda meni najdraži. Zaječarsko pivo je moje omiljeno, sada neću vidjeti flašu, ne znam koje će biti u Zaječarsko. I imamo Pan sam milion puta pio, zato što je bio možda najjeftiniji, nemam pojma, ali mi se čini da je Pan kao i Zaječarsko neko pivo koje svi nešto se ograđuje od njega, a u stvari ono je tu i dalje, jer imate Ožujsko, imate Karlovačko, a Pan je tu i uporno je tu i stoji i ne namerava da ode. Tako da ćemo sada da vidimo ko je bolje. Tačnije, koje se meni više sviđa, ograđujem se, neko je bolje, zato što ja nisam stručnjak da bih rekao šta je nešto, da li je nešto bolje ili nije, ali vidjet ćemo koje od ovih piva se meni više sviđa i koje mi više leži. Evo ga, pivo stiže, boga mi, zadnji su, pa prema tome i najbolje su ohlađeni i zato možda i deluju najbolje. Ljudi, praštajte u komentarima, mislim, ja sam samo običan smrtnik. Na prvu loptu, jedno je tamnije, jedno je svetlije, što znači
shvatili smo sad ništa, tako da vidjet ćemo kakav je ukus uopšte. Zbog ova dva sam posebno uzbuđen, zato što nisam se nadao jelenu koje je ispalo jako dobro, pa vidjet ćemo sad, možda me pan iznenadi, a možda me i zaječarsko razočara. Ovo je zaječarsko. Ne znam. Nema ništa gore ljudi od toga kad ste previše sigurni u sebe. Ovo je kao to. Gledao sam one YouTube videe kao imate Coca-Cola i Pepsi Cola, ovo je Coca-Cola i onda kao na kraju bude ono Gizoni Cola, mislim, ni sa jednom ni sa drugom. Ajmo od početka. Svi znaju pravila, 2 puta se proba. Ovo pivo nije loše uopšte. Standardan lager. Ako bismo ovako trebali nešto tu da upoređujemo, ne mislim da je ovo pivo ništa loše, niti bolje od drugih. Da probamo ovo, pošto mi se ovo čini da je zaječarsko. Pričam. Zaječarsko. Jeste, ipak jeste. Znaš šta, što više probam, sve mi se manje čini da znam šta je, ali jeste, definitivno jeste zaječarsko. Moram da pohvalim pan, pošto pan nije loš uopšte i mogu bi da ga pijem lagano. Opet kažem, pišite u komentarima šta mislite, jer ja ne znam šta bih rekao, ipak ja dolazim iz Srbije, neko ko dolazi iz Hrvatske bi imao možda neko drugo mišljenje, ali sa ovim ćemo završiti današnju degustaciju. Želeo bih svima da se zahvalim što me pratite i podržavate ili što me ne pratite i ne podržavate, ali u svakom slučaju da bi kanal rastao, ja bih vas molio da podelite ovaj video, ako želite, makar ono se smete kao vidi ovdje bila i to će pomogne. A možete pogledati jedan od moja drugih videa koje sam snimio pre, znači ovde i ovde. Sad ja ne znam da li će YouTube to da uradi u pravom trenutku, ali znate na šta mislim, pa se vidimo sledeći put. I ako imate neki predlog za video, molim vas recite, jer ja želim da se zabavim tako što ću vas da zabavim. Tako da vidimo se ljudi u sledećem videu. Ćao!